Komšo, srećan rad. Hvala, zdravo. Evo i ovo. Šta je to? Možda je od njega našli klinci na ledini, pa rekao da probate. Šta da probam, bre? I kakva vam je ta ideja da god nađete nešto staro da vučete ovde kod mene? Vidi, bre, koliki je krš. Ili, komšo, kako je kompanjon? Hvala na pitanju, dobro. Da batalite, bre, ovo. Dođite da vozite za mene lepo ko ljudi. I šta sad ja treba tu otpad da otvaram, da prodajem ovo gorće? Daj da im štete. Jedno, naš. Daj, moguće. Pol osovina. Jel? Tražim je tri dana. Komšo, da te poljubim. Al si mi sreću i... Ma jok, bre, nije ovo pol osovina. Nije, hvala ti. Mar i jest? Jest, evo ima završetak. Pol osovina je... O, nije. A? Klinci našli na ledini, a ja da pomognem. Pa ako su klinci, onda je polosovina. Ma tko da. Znaju klinci šta je polosovina? Ajde, beši. Ama ipak možda... Pa dobro, daj, neko ostane tu, ostaje. Nego, komšija, da batalite vas dvojica ovo, pa ja ću opet da dođem i razmislite. Ma dobro, vidjet ću, vidjet ću. Hvala ti, komšija. I hvala ti, nemoj više se trudiš, ljubim te. Aj. Aj, zdravo, ajde. Ma gde li je taj čovek, Bože? Komšija! Drago, ne treba mi više, hvala. Kompletirao sam mašinu, imam grdne rezerve dela. Čekaj, bre, čekaj, donela sam ti ovo. U Sauk Sajla, bogati. Gde si našla ovo? Pa, ima bubčani navojak, ima. Ma ne razumem ti se, ja u to. Hvala ti, ko sestri. A to šta ti uruci? Ovo, to mi je drška, znaš, od ovu kofu. Čekaj, bre, kaka kofara. Ponela sam kod limara, znaš da mi zelemi. Ovo, bre, i bez okna, bre, si ti normalna, bre. Šta kažeš? Pa ovo bez ovoga ne mogu da mi idu kola, čekaj, normalna, bre. Čekaj, bre, kakva s okna, nemoj me praviš ludu. Ovo je najvažniji deo kola, pa čekaj, ne mogu da... Pa valjda ja znam da mi je to drška od ovu moju kofu. Bre, kakva drška, bre? Ma ne mogu da praviš, bre, ludo, pa da znam. Pa poznajem valjda moju drsku od kofe. Pa poznaješ ti stojka, bre, ovo je iberz okna, bre. More, nosi se ti. Nosi se! Si luda, bre, Mariju. Ugrađuješ u kofu i bez oknu, bre! Nemoj da me zajebavaš sad ovde, molim! Opa, gospođa, možda mi bude majka ona, nemoj da me tako zajebavaš. Lepe reći. Ja ti lepo rekao, nemoj da me zajebavaš, jer ću te tužit kod Miljojka, pa ćeš da vidiš ti svog boga! Pozdravi Miljojka i metnik u kofu, nek se vozi! Pa put, nosi se kad ti kažem! Dođi kod mene, te dam auspuh! Nosi se kad ti kažem, jebote!